Ministarstvo unutrašnjih poslova, Sektor za vanredne situacije, odnosno Služba za zaštitu od požara, u maju će održati obuku gašenja požara na otvorenom za 20 polaznika Dobrovoljnog vatrogasnog društva iz Pirota. Obuka će trajati 8 dana po 8 časova dnevno. Polaznici su prošli lekarske preglede i dobili dozvolu da učestvuju u obuci, kaže za televiziju Pirot, koordinator Gradskog štaba za vanredne situacije Sreten Savov. Posle završene obuke polaznici dobijaju potvrde da mogu da učestvuju u gašenju požara na otvorenom. Dakle, kad bude profesionalna jedinica negde angažovana, uvek po nekoliko pripadnika dobrovoljne vatrogasne jedinice će biti sa njima i koji će učestvovati u gašenju požara i ujedno sticanje prakse kako nadalje mogu sami da se angažuju kada to bude trebalo. Za početak će to biti zajedničke akcije, a posle toga učestvovanje u tom gašenju požara na otvorenom. Oni će biti obučeni za tu vrstu požara. Ovde u urbanim sredinama to će ipak raditi profesionalna jedinica koja taj posao inače obavlja. A ovi će, znači, dobrovoljni vatrogasci imati ulogu ne samo na gašenju požara, nego i na preventivnim merama zaštite od požara. Prema rečima Savova, članovi dobrovoljnog vatrogasnog društva biće u sastavu profesionalnih jedinica. Dobrovoljno vatrogasno društvo imaće svoju jedinicu. Imaće status civilne zaštite na teritoriji grada Pirota, gde neće biti samo zaštite i spasavanje od požara, nego i od drugih vidova prirodnih katastrofa koje mogu da se dogode na teritoriji grada Pirota i biti na neki način, uslovno rečeno, pod komandom štaba za vanredne situacije i biti opremljeni maksimalno od štaba za vanredne situacije za sve vidove zaštite građana od požara. Iz iskustva od ranije znamo i videli smo i ustanovili da je takva jedinica neophodna. To je na kraju krajeva definisano i zakonom. Mi ćemo ispuniti i naše zakonske obaveze. Starosna granica za dobrovoljno vatrogasno društvo je 55 godina. Savov ističe da polaznici imaju između 20 i 30 godina i za sada nisu predviđene redovne naknade za vatrogasce dobrovoljce, ali je u planu da dobiju određene pogodnosti.